znači. Nemaš upaljač. Ne imam maca. Eto. S kim si sad u vezi? Sad ćemo budem s ovom devojkom i kad izađemo i bit ćemo na finalnoj žurci zajedno. E. Nemoj, Anči, vidiš da ne smo niko da mi priđe, da se nije samo da me poljubi, slučaj, onda zavljamo. Alek! To je smrtni grek. A koja ti nemaš potrebe da se ti upaljuješ i da ti onda kaže, kad ti kaže Darko za neke stvari, zašto ti spominješ ovo, čovječe, smeju ti se jer ti ne slušaš ono šta ti se priča, jer ti se zavozaš sa svojim i uopšte se ne čuješ šta pričaš. Kad ti kaže on, kao što ti je ovo rekao za pljačkaša i za ovo, znači, čim on tebi stavlja na značaj i ponovo ti govori to, to znači da nisi razumela ili da glupost pričaš. Ali ti nećeš da sebe, poenta je da staneš, ti se raspravljaj. Nije uopšte poenta dinamike rasprave, nego šta pričaš i na koji način. Pustiš da kaže, čuješ, vidiš, ti se okrećeš, ono, ulaziš u kameru, nemaš gde, što? Što kad već znaš, pričala si 100 puta, stani. Pusti da on kaže, aha, dobro, polako, pa ti kaže. To je non stop, zato što meni nije smetalo. Smetalo mi je kad si ono, kad sam ti rekao, Anđela, prekini. Da li je ovaj da se javim? Ne, kažeš, ne, to nije tačno. Ako mogu, momci, kraj priče. I ulaziš i stalno je navodnjavaš temu i stalno ti gubiš tu. Gubiti težinu, gubiti se. Okej, neka gubi težinu. Ja smatram da sam u drugom dijelu bilo okej, to mi je najbitnije. Da li gubi težinu? Da li tebi najbitnije, nije najbitnije, to je cela poenta što tebi je bitno šta ti misliš. Tako da... Ne, meni je bitno da se ti nisi iznervirao, jer nemaš razloga sada da se iznerviš. Ne, iznervirao sam kad si krenula da se rinjaš od njima duže, mjesto potrebno i kako se zove da nemaš potrebe. Da, posle toga, to mislim. Ja ti kažem sa posla. Ja nećeš naučiti. Za posle sam bila okej, ne. Mali poenta je samo da ti sve to možeš laganije. Razumijem, razumijem. I kad laganije, mnogo možeš bolje. Slažem se. Vjerovatno mi treba vremena za to. Moraš da me shvatiš, ja sam malo mladi, impulsivna sam. Nisam baš tako mirna osoba. Ti si se prošli put. Češ da sedemo tu, mogu. Neću, duvaj mi mnogo. Ući ću unutra. Prošle godine si pričala milion puta i sada pričaš. Možeš da staneš. Jer ona te radi na tu foru. Mirna sam i onda, kako se zove, a ja imam zašto to mogu. Molim. Zvezdan je sinoć popio 6 guarana koje sam kupila. A znaš da dobijam svako jutro? Iš... 6 guarana. Ali i 7 piva. Da. Jomaj. Sve što sam kupila mi je popio, boga mi. Ovo jutro da nisam dobila, sad ne bi ni imao. Okej. Samo mi treba možda malo... Ti si... Samo mi treba možda malo vremena za te neke stvari, ali sad mislim u drugom dijelu da sam bila okej. To je to. Neću, gledaj, ne zanima me.